Sam juče koliko je bila tepšica? Juče je bila... Pa si ono još sam... Aj, pristi. Ne, beše do... Je do 20 sam te da izađe iznad onaj kamen što je zidano. Iz korita? Da. Toliko je bilo? Da, oko 4 sata ja i do skoze sam bio. I kad se vrati za sat i pol, ona je smanjila 20 sam. Ima li pičurke? Mnogo brzo, ima. Kamo da ima koje? Šaladinke. Šaladinke, Šaladinke, o, što su bolo. A imamo i katarion. I katarion? Da. A, to je dobro. Ale, a? Uf, što je lepo. Prva liga me katarion. Ale, ale, vera, super. Većinski je mnogo bila. I ovi ste po travu, tam koja je išla po travu, ovo se vidi da je višla više gore. Da, ne, iće, da sta. Ona brzo dođe. A? Brzo dođe temšica i brzo smanje. Od dozgo se svali. Da, kiše je bila gore u Staru planinu i odmah brzo dođe, brzo smanje. Da. Dobro. Pozdrav. Živjeli. Ćao.